Blisko nebo. Gusto je nebo to što ne možeš da ga udišeš. Teško je voznesuvanje, to su torot što unosiš. Se plašiš od ona blisko nebo što ti je sokriva svetlina. Te izmačuva za docneto to saznanje deka svetot ti bio jedinstvena tatkovina. Ja sakaš beskrajno slobodna, devstveno čista, blagotvorna, panično žeden za novi možnosti. Gi prepoznavaš likovite na svetcite što gi ostavi za sebe nedorečeni u molitvite. Sobršeno gi prepoznavaš sakanite što gi napuštaš, što ne možat so tebe, što ne možat bez tebe, a toliko je blisku nebo to što će te sokrije od site pogledi vo sebe što gi nosiš.